Kineziterapija je mnogo više zastupljenija u lečenju na istoku, Japanu, Koreji, Kini, nego na zapadu. Jumeihoterapija, koju je osmislio pokojni terapeut Masayuki Sayonji, daje veoma dobre rezultate u Japanu i priznata je kao metoda lečenja. Kakva je perspektiva ove, ali i drugih vrsta kineziterapije kod nas i u zapadnom svetu, pitali smo hiropraktičara Zorana Joksovića. Mi smo jedan svet koji smo zatvoren za prilično za stvari koje su sa dalekog istoka ili bogatih ljudi koji se bave kiropraktikom u svetu i koji primenjuju kiropraktiku u svetu. I mi ispadamo sad mnogo pametniji zato što nas to jednostavno ne interesuje i ne interesuje vladajuće strukture i tako dalje, ali opet su to krive medijske kuće, televizije i novine i tako dalje, koji malo to ne guraju u pravom smeru. Zašto? Zato što jednostavno možda postoji sujeta, možda postoji i strah, možda postoji. Međutim, ne, sve je apsolutno bezbedno, sve je apsolutno brzo, efikasno, sve se dešava u trenutku i jednostavno oslobađa tegoba, stresa i tako dalje i tako dalje. Sve ove metode koje se primenjuju, najpoznatija je metoda Jumeiho metoda koja, eto, došla je iz Japana 78. godine, gospodin Sayonji je to strukturalno nekako stvorio nekih 100 pokreta, pa se nekako i uklapa to u zapadnu medicinu i službena je terapija, mogu vam reći, u maltene celoj Evropi i svetu i tako dalje. Najviše koriste Rusi, Rumuni, Bugari, Mađari, znači to je sve kod nas u okruženju. Hrvati, recimo, imaju kliniku za ovakve stvari. Ali mi smo tu negde opet u zapečku. Znači, ako Rusi koristuju mihoterapiju za njihove sportiste, za Boljšoj teatar, za pilote, astronaute, onda vam je sve jasno da je apsolutno prilagodljivo zapadnoj medicini i da je apsolutno bezbedno. A dešavaju se mnogo brže stvari nego u klasičnom načinu lečenja. Jumeihoterapija je japanska metoda fizikalne terapije koja svoje korene vuče iz kineske tradicionalne medicine, tačnije iz čuvenog Shaolina. Naime, monasi su obavljali razne vrste masaže i zahvate kako bi rasteretili kičmu i zglobove. Masayuki Sayonji je pre 30 godina sistematizovao metod koji obuhvata razne ručne tehnike, anma, seitai ho, shiatsu i druge vidove akupresure koje se primenjuju na svim zglobovima u telu, tako da ukupno postoji 100 osnovnih zahvata.